Clarissimo. Da li ti je poznat ovaj kraj, Leri? Buongiorno. Opet je naše Kosovo polje. Lerissimo. Žvanjac je venti sunce. Zove mi je zove, da mi se vrati. Lerissimo, evo komšija peva. Noći ove. Ejo, vatra, vatra. Pa onda dođe mi u snove. Neće mi meće sada na oči, ali me vino hoće baš. U zavu svi mi kažu u kući, što se opijaš. A ja sam gazdo na skedao i više nemam šta da dam. Sedam dana, za svaku noć što nisam krenuo. Moje je sve što je pohvijeno, a njeno što je razbijeno. Neće mi neće sada na oči, ali me vino hoće daš. U zoru svi mi kažu koći, što se opijaš, a ja sam u tolarije. Joj, sunce ti. To je to.